Pa evo, možemo reći da je pre 30 godina krenula pendulum oscilatorna revolucija. Naime, tu su obavljene brojne konsultacije sa uglednim profesorima tada, koji više nisu možda tako aktivni, jer stigle su i godine ovih davnih knjiga. Recimo, profesor koji se bavi istorijom Kladna. To su naučne knjige, ja ću prikazati još neke. I od tada, kada sam krenuo s javnim nastupom u pendulumu ili Kladnu, tada je krenula ta revolucija, odnosno jako veliko je bilo interesovanje. I sad šta se događalo? Jedan deo poštuje autorske prava, a drugi deo dolazi kod mene na konsultacije i pravi patentnu prijavu, ali ja nisam koautor. Što je jako zanimljivo, jer je tako jedan je rekao simpatično, kaže, ali ovo moje je jednako genijalno kao i vaše. Ja kažem, dobro, okej, ako je jednako genijalno, pa nisam teo ništa reći, ali razmišljam, pa onda bi trebali biti koautori. Odnosno, u krajnjem slučaju ja bi trebao biti prvi autor, jer se on oslanja na moje, pa još nešto smislio šta bi to bilo. No, ne, oni su samostalni. I onda je dolazio jedan Iskrenović, eto, čak ću i pomenuti prezime, Iskrenović, samo što nije ni najmanje iskren, jedan od najbeskrupuloznijih ljudi, kao i ona iz Deronja, isto potpuno beskrupulozan tip. On je napravio mehanizam sa pokretnom osovinom, a da me ne pominje u stanju tehnike. I onda svidjelo mu se elastično kladno i to je posle pričao kao svoju stvar, međutim ja sam to već podneo čitav niz patentnih prijava. Tako da ima jedan deo koji radi pošteno, poštuje autorska prava, i oni koji su malo manje pošteni ili plagijatori.